Idemo. Hvataj. Pažljivo. Ide. Tiho, tiho, tiho. Šta radiš tu? Kopam druždirite. Napolje. Paj sad. Najpažljivije. Ajde. Sarmo, čiji ti taj sako? Pa dao mi Vuna. Lepši si od Šalmana. Ja da sam ribo, odmah bi ti dao. Da ne mislim. Pa znam da bi mi dala. Gde ćeš ti? Idemo u grad, pusti me nastavnik. Koji nastavnik? Pa nastavnik Žarko. Žarko? Da. Dobro, idi. Direktore, šta će da bude s palmom kad padne sneg? Marš, barabo. Kristina, gde si našla taj šljam? Reći ću te mami da te troše lopuže. Baci to iz ruke, kokoško jedne. Miki, sacikaj malo samo da sredim ova govna. Ne, molim te, pusti. Ništa se ne brini, trenutak, samo odmah ću da dođem. Čekaj me. Šta je klošari jedni, bre? Šta je? Hopsi! Vi u sarmu! Vi u sarmu! Šta je bilo? Bio sarmu. Gde? Negdje. Brzo! Skuj se! Skuj se! Hoć u dom! U dom! Brz! Reci to! Reci! Vikajte, koliko me sati? 4:15. 4:15. A gde bi trebalo da si u ovo vreme? Čuješ što te pitam? U radnoj sobi na slobodnim aktivnostima. A ti, umjesto da si u radnoj sobi, ti se skitaš okolo, a usput bi i da prikolješ nešto. Ili tako? Odakle ti taj sat? Od tetke? Još račun? Nema. Ali vam. Ti? Šta vam je, čoveče? Ko vam je dozvolio da tučite štišti? Idete vi i lepo sadite vašu palmu. I vi. Sram vas bi. Napadate ovde miran svet. Pa tu sve barabe koji Šta će ovi ljudi misliti o nama? Ajde, mir i razlaz. Svako u svoju sobu.